1, 2, 3, 4, 5. Dugme biram ja opet. Biram plavu. Hajde, spremna sam. Imaš sreće ovog puta. Čestitam. Pripremi se, Suzy. Čekate osvežavajuće kiša od kole. Počinjem. Kako mokro. Šta je to? Moram da probam. Izgleda dobro. Pa to je kola, cool. Moram da uzmem veću čašu. Ne zaustavljaj se, treba mi još. Suzy, to nije fair. Oh no! Pa nemoj sipati na mene, u čašu sipaj. Izvini, loše mi je sa koordinacijom. Pa hvala ti. I drugi put. Jednako sam dovoljno napunila čašu. Vreme je za osvetu. Sada ću staviti u čašu Mentos i svi znate šta će biti. Moram da se sakrijem. Da vidimo kako je naša Suzy. Šta je to? Odmah isključite fontanu. Sam si tražio, tako ti treba. Nisam uradio ništa loše. Jao, kako je klizavo.